Pomalo zbunjujuće, gospodine Đorđeviću, na vratima, odnosno na kapiji gradskog kupališta kojim upravlja i gazduje sportski centar Pirot na zadovoljstvo ne samo mladih, već uopšte građana našeg grada, katanac. Kako to komentarišete sada? Pa jeste, evo hidroelektrana, naša pirotska hidroelektrana ne prestaje da nas iznenađuje. Prošle godine je imala remont u sred leta, ako se sjećate, pa su Piroćanci bili uskraćeni mjesec dana, nisu imali svežu vodu. Ove godine je stigao neki ugovor u opštini, pošto mi gazdujemo, upravljamo kupalištem samo za vreme leta. Otprilike je priča sledeća, da hidroelektrana sa opštinom sklapa ugovor, a opština sa nama. Znači da mi radimo i da održavamo ovaj bazen u toku leta. Ove godine je stigao izmenjen, znači posle 10 godina neko iz hidroelektrana se setio da u klauzuli ugovora stavi neku vrstu ucene, i da neke njive koje su pored kupališta, uopšte ne znam da li otkupi, da li plati odštetu koja plave te njive, navodno te njive se plave dok oni nama pune gradsko kupalište. Ja bih samo hteo da kažem da mi nemamo veze sa tim, da mi radimo u interesu građana, da taj deo je mogao da ide van celog toka ove priče, da je kupalište trebalo da bude predato već nama na upravljanje, jer imamo puno posla ovde kao što vidite. I zbog revizije više ne smemo ni da radimo mnoge stvari, znači ovde tek treba da se radi. Znači sigurno za nekih 2 do 3 nedelje neće početi rad, kupilo se sve i da se reši. Ali evo, hidroelektrana je taj ugovor sklopila. Oni se otprilike kažu da je to ugovor iz Kladova, kao da oni žive u Kladovu, ne u Pirotu. I mislim da ćemo imati puno problema. Sigurno neće početi za 15 dana da radi kupalište. Prvi topli dan, a deca su već na raspustu. Imaćemo veliki problem. Nije to jedini problem sa kupalištem, znate da reka Nišava u toku leta nije reka, već postaje kanal i da tamo imamo veliku opasnost što se tiče bezbednosti uopšte. U kom smislu kanal? U smislu kada oni puste vodu, znači onda mi ne možemo da se kupamo. I ja sam odrastao na drugom i petom brzaku i mi znamo šta je to značilo Piroćancima, to je bilo naše kupalište, to je nama oduzeto i neko je verovatno imao obavezu da sve to nama vrati. Ovo je bila jedna rupa koju su nama oni predali, nisu oni nama ništa dali, koju smo mi uredili, pošunčali, jer je dole bilo blato i mulj. Znači mi smo to sve izmuljali, sredili, stavili tobogane, spasilačku, doktorsku službu, sve smo to organizovali po ceni karte od 30-60 dinara koja je simbolična, koja ima jedva da potkrpi deo plata doktore, spasioce, redara ovde, higijeničara. I sve u svemu, mislim da su oni okrenuli priču skroz na opačke, da oni nisu dali ništa kupalištu, već da su oni nama oduzeli ništa. Htio bih samo da vas pitam, kako biste prokomentarisali činjenicu da je kanal, to vas pitam zbog toga što ste spomenuli da je Nišava tokom letnjih meseci često kao protočni kanal, da je kanal od hidroelektrane do uliva u Nišavu ograđen visokom žicom zbog bezbednosti, a gde je protok saobraćaja, zapravo saobraćaj ljudi, ne tako izražen. A upravo na Keju, gde svakodnevno imamo na stotine, da ne kažem hiljade šetača i dece, reka nije ograđena, a zapravo do vrha ispunjeno korito reke. Pa jeste, to je problem koji mi vidimo, koji ovde živimo u gradu i koji se trudimo da svima bude pre svega lepo na tim mestima. Takav Kej kakav mi imamo u centru grada, nema niko. A ako se samo setite da je oko Keja koliko smo imali problema da ga otmemo od vodoprivrede koja nije kosila, koja nije održavala, mi smo sad počeli da uređujemo i tu stvarno bude 1000 do 2000 dece, rekreativaca i ostalih koji koriste blagodati Keja. A na samo, kažem, litica je, delih pola metar, puno deca se tu igra na onom dečjem igralištu, mi smo to igralište ogradili na našu inicijativu, niko ne vodi računa, više puta smo inicirali bar da nas upozore 2-3 sata, pa ćemo mi zastaviti se, imamo mi spasilačke službe, pa ćemo i nekog profesora fizičkog koji ne radi, možda skinuti se biroa da radi u toku tih letnjih meseci, pa će šetati, bit će organizovana neka vrsta te spasilačke službe bezbednosti, to smo imali i ranije godina, ali od njih stvarno mislim da su vrata skroz zatvorena, autistično se po našoj mora da kažem otvoreno, kao da ne živimo u ovom gradu, kao da živimo u Kladovu i dalje je taj problem veliki i dalje ne reši. Da li je on u skladu sa režimom rada hidroelektrane? Pa ja ne znam, to je već pitanje za njih, mislim da sigurno
u toku letnjih mjeseci kada su velike vrućine ne bi trebalo da radi. Ja mislim da čak ta voda koja treba da se ispušta, prvo treba ovim kompenzacionim bazenima da se ispušta pa polako u reku Nišavu. Mislim da su sve to oni zaboravili i da su pre svega uzeli nama reku, Piroćancima koji su se tu kupali tradicionalno na drugom, petom i sedmom mrzaku. I mislim da je redno, mi smo počeli da mišljamo da počnemo sa jednom peticijom i to vrlo ozbiljno. Hteli smo i prošle godine kada je bio remont, da ispred Doma kulture i ispred sportskog centra organizujemo stolove sa potpisima da se ili vrati reka Nišava nama, znači da u toku leta uopšte ne radi hidroelektrana, ili da se da kupalište na upravljanje tokom cele leta bez remonta i bez sličnih ovakvih iznenađenja u vidu katanaca i slično. Hvala lepo. Hvala vama.